Najmanje 20 ljudi je poginulo rano jutro su sudaru vozi autobusa u centralnom Tajlandu, saopštili su zvaničnici. Turistički autobus sa 65 putnika prelazio preko železničke pruge 80 km istočno od Bangkoka, kada je na njega naletao voz. U sudaru je najmanje 20 ljudi poginulo, a 30 je povređeno, izjavio je za tajlandsku televiziju okružni načelnik. Padala je kiša, možda vozač autobusa nije video voz, rekao je. Svi povređeni prebačeni su u dve bolnice. Policija saopštila da istražuje slučaj. Turistički autobus koji je prevozio oko 60 fabričkih radnika na putu ka budističkoj ceremoniji u hramu, prelazio je železničku prugu kada ga je u 8.05 po lokalnom vremenu udario teretni voz. Autobus je prevozio turiste iz provincije Samut Prakan od budističkog hrama u Chachan Engsau. Vlasti su saopštile da prelaz ima alarm, ali da nema rampu koja blokira saobraćaj kada dolazi voz, kao i da će nakon ove lekcije barijera biti napravljena.